Dobro večer, gledate Razgovor plus. Evo, posle dužeg vremena emitujemo Razgovor plus. Gost televizije Valjevo plus ovog puta je predsednik Nove Srbije i predsednik Narodnog bloka Velimir Ilić. Dobro večer i dobrodošli u studio televizije Valjevo plus. Ovaj razgovor ću da započnem vašom tvrdnjom da vam je pristup u medijima skoro zabranjen i da su retki mediji u kojima možete da se pojavite. Pa, znate kako ova aktualna vlast je prema meni nekorektna iz jednog razloga. Ja sam jedini koji je napustio koaliciju sa Aleksandrom Vučićem. I valjda su se oni bojali da to ne krene u hronično, pa da još neki ne napuste. I onda kad sam ja izašao iz vlade i napustio tu koaliciju, onda mi je rečeno skupo ćete to koštati, daj vrati se i tako dalje. Međutim, ja sam odlučio i jednostavno sam izašao. Onda je počela hajka, vrbovanje poslanika, predsednika opština, odbornika, direktora, državnih sekretara. Bio je uslov, evo ja sam imao direktora, šta znam, u SDPR-u, i uslov je bio ili ideš na ulicu ili potpiši za SNS i oni su to radili. Ja sam rekao, pa dobro, da ne ostanete bez posla na ulici. Ali prema meni se obrušilo, zašto? Pa zato što sam imao mnogo papira, mnogo dokaza i zato sam i napustio vladu. Ja sam vidio da to nije u redu i ne radi se o Vučiću, nisam ja imao s njim problem i samo. Radi se o jednom sistemu, jednoj ovako organizaciji vlade, o problemima koji su se javili i koji su i do danas evidentni i da je vlada nije mogla da se izjasni u nekim stvarima veoma bitnim za Srbiju i ja jednostavno nisam mogao da zamislim da može Vulin da bude ministar važan, da može neki ljudi, neki Marko Blagojević da bude čovek koji drži financije i investicije u Srbiji, da jednostavno tu neki ljudi o Kosovu razgovaraju koji nemaju pojma o čemu pričaju kao Marko Đurić, da tu ljudi kao Nebojša Stefanović raspustili policiju, da oni rade bukvalno šta hoće. Ja se sećam kad je to krenulo, pričalo se u vladi i za tu Jovanicu i za te investicije u marihuanu i tako dalje. Jednostavno kao jedan ozbiljan čovjek, jedan domaćin čovjek koji je prošao toliko dug jedan put i bio u više vlada. Ja sam bio, na primjer, godinama ministar građevine, ja mislim 3-4 mandata, onda saobraćaja 2 mandata, telekomunikacija, bio sam ministar za vanredne situacije i tako dalje. I jednostavno video sam da nije to za mene, da se ja tu sada natežem i da radim nešto što nije po mojoj volji. Imalo je 2-3 problema izuzetno velika koje ja nisam mogao nikako da prevaziđem. O njima sam razmišljao, ali nije mi se svidelo da ja kao ministar građevine odlučujem o nekim stvarima kao što je da izdajem dozvolu za autoput, za gasovod i tako dalje, a da dođe neko pa da mi naloži kuda to treba da prođe. Naprimjer, prva stvar koja mi se nije svidela, to je da ja odem u Prištinu i da potpišem s njima ugovor o izgradnji autoputa i da ga stavim u prioritet, što su Amerikanci zahtevali, put Priština-Niš. Jednostavno, mi sa Prištinom ne možemo da imamo te odnose, ne možemo da priznamo njihovu vladu, ne mogu ja sa njihovim ministrom, a kažemo nepriznata vlada, takozvana vlada i tako dalje, da pravim ugovor, što je trebalo se staviti u prioritet i da kažem da je prioritet izgradnja Priština-Niš. Nisam mogao nikako, to nije u prostornom planu Srbije, to nije zvaničan dokumenat, to je protivustavno. I ja sam bio za to da ne ide se u drač sa autoputem i prugom, već da se to ide u bar. I to je bio dogovor sa predsednikom Kine i premijerom. Međutim, Amerikanci su insistirali da se od bara prebaci to u drač. Kinezi su rekli, ako mi prihvatamo,
oni će i oni to promeniti i to se i dogodilo. Ja sam smatrao da je strateški važno da koridor 11 koji smo počeli da pravimo bude ključni koridor, da nas poveže sa morem, što je bio cilj, sa Lukom Bar, a ne sa Dračom, i da pravimo autoput kroz Albaniju i preko Kosova. I to je bio prvi problem. Drugi problem je bio autoput Beograd-Sarajevo. To je bio autoput koji je planiran da se od Zlatibora odvoji preko Višegrada. Devekovima se išlo za Sarajevo. I onda je došao Erdogan jedan dan u posetu vladi i svi smo bili tu. Jednostavno rekao, autoput se gradi Bjeljina-Tuzla-Sarajevo. To je 16 samo kilometara prolazi kroz srpski deo teritorije, a sve drugo kroz muslimanski deo. I ja sam jednostavno bio protiv toga izričito. I rekao sam, pa ako dođe neki tamo Erdogan i kaže, prostorni plan Srbije je rekao Višegrad, strategija razvoja saobraćaja Srbije predviđa Višegrad, i dođe sad Erdogan i kaže, puj pike ne važi, zaboravite to, ovuda ide, i mi kažemo, razumemo, evo tu će da ide, i ja sam bio i protiv toga. Međutim, predsednik je tad rekao, dobro, ako ti nećeš, ima ko hoće, i tako smo se razišli, ovako, to je prava jedna istina, i smatram da nisam pogrešio, sam izašao iz te vlade. Mnogi su smatrali da ste se potpuno povukli iz politike i sad ovaj ponovni povratak na političku scenu Srbije je mnoge iznenadio. Pomislili su jednostavno da se vi nećete više baviti politikom. Ipak, prvo su vas mnogi gledali na internetu i na osnovu toga zaključili da se vraćate u politiku. Šta je bio osnovni razlog da se vratite na neki način? Ili ste samo se bili utišali i umirili pa čekali neki? Ne, nisam se ja utišao, nego medijski sam bio zablokiran kad sam izašao iz vlade. Da ne bi mogao da pričam o ovome, da pokažem ugovore, da pokažem neke papire koji su izuzetno važni i bitni za Srbiju. Ja jednostavno sam vodio stranku Nova Srbija i mi smo bili prisutni. Međutim, jednostavno bilo je teško opstati kada svi zablokiraju. Onda su počele priče ili će ovo, ili će ono. Međutim, sve su to istražili. Ja sam imao tih problema kad su me proglasio sam pijanac, pa sam duvao u balon hiljade puta. Gdje god krenem, patrola kaže, izvinite, mora da uzmemo, mora da duvate i tako da. Ja sam sve to činio, ali nikad se nije to pokazalo. To je učinila jedna flaša koju sam ja dobio, jedna flaša rakije. Ja sam pravio put na Kopaonik preko Brusa i sad tamo je običaj, seljaci dođu da otvorimo autoput i to je velika bila investicija. I znate, tamo taj predsednik mesne zajednice, on nazdravi iz flaše koje je njih običaj i kaže, ministre, zdrav si, i onda moraš da održiš zdravicu i da kažeš od Boga ti zdravlja i da povučeš jedan gutlja iz te flaše. Ja sam to i uradio, što je tamo jedan narodni običaj. Ta slika je 7000 puta emitovana u raznim spotovima, na raznim televizijama, kako ministar pije iz flaše i tako dalje. Iako i, evo, ovde vaši Vajčani znaju, ja sam veliki proizvođač šljiva, imam 11.000 stabala šljive i proizvodim dosta rakije, ali ne pijem, popijem, možda probam nekad tako. Šta ja znam, ja nisam pušio ni pio, ni kao dečak, ali šta ćete, ta flaša je obišla pod Ivana Ivanovića, onih emisija, svega, konstantno se vrtela. U svakom slučaju, evo, vi ste ipak ponovo u politici. Međutim, vidite, samo da vam završim tu priču, napada je bilo puno, ružnih tekstova, svega, da omalovaži. Međutim, ja sam krenuo u jedan proces demokratizacije Srbije. Ja sam vodio i 5. oktobar i želeo sam da napravim te promene, ne zbog sebe, zbog moje dece, ja imam 5 dece, ja imam 6 unučića.
ja i supruga imamo veliku familiju sa zetovima. Evo, nas ima sada 17, ako Bog da, bit će nas i 25. Tako da smo jedna ogromna familija i velika. I sad, zbog te moje dece, zbog njihovih drugova, prijatelja, zbog članova Nove Srbije, zbog ljudi koji su godinama bili sa mnom, ja nemam prava se povučem kad ja hoću, već da bukvalno guramo jednu priču koju smo započeli. Ja sam želeo da napravim jednu ozbiljnu državu, jednu jaku državu, jednu jake institucije, da rešimo mnoga pitanja u ovoj državi. Ja sam čovjek koji je godinama se bavio biznisom. Ja sam za vreme Tita otvorio firmu privatnu. Čim sam diplomirao na fakultetu, otvorio sam građevinsku firmu. Malo sam radio i onda sam postao privatnik. Meni se deca rodila u tri države. Ja sam nedavno bio u jednoj državi i sad njihova vlada je htjela mi pokaže njihov trg koji je prelep i tako dalje. I izveli su me, pokažu, evo, rađeni u kamenu i te fontane i sve to. I ja sam se nasmijao i rekao, pa ja sam to radio svojevremeno i stvarno ja jesam radio. I izveo te radove, evo, u Crnoj Gori posle zemljotresa, stotine i stotine objekata, rekonstruisao sam mnoge objekte veoma značajne u ovoj državi, izradio nove, borio se za taj novi stil gradnje koji sam ja forsirao, drvo i kamen, prirodne materijale, dobio silna priznanja na tu temu. Ja sam vodio velike investicije u ovoj državi. Meni nikad nije pala cigla na objektu, a kamoli zidovi, kamoli jedan tunel nije bio loš. Evo, dva mosta samo preko Dunava, preko Save i tako dalje. Podsjetili ste i na svoju političku, ali i na deo svoje lične biografije. A šta je cilj novoformiranog Narodnog bloka koji ste trenutno pokrenuli i koje su vam se sve partije pridružile? Jer pretpostavljam da je na lokalima da su to različite ili grupe, ili udruženja građana, ili pokreti, ili već. Pa znate kako, ja sam sreo jednog mladog inženjera elektrotehnike i tako, Parovića, i on je, eto, prišao, želeo sa mnom da sarađuje, znali smo se i napravili smo koaliciju, i generala Stojanovića. General Stojanović je bio načelnik Vojno-bezbednostne agencije, to je vrlo važna služba u Srbiji, jedan odgovoran general, jedan od najmlađih generala u istoriji Srbije, u 45 godina penzionisan, zato što nije hteo da sluša neke ljude koji su mu naložili šta mora da radi. Bio je poslanik u parlamentu Srpske napredne stranke. Razočarao se i napustio i želeo je sa mnom da sarađuje. Bili smo zajedno. Ja sam bio ministar, on je bio poslanik. On je bio pristalica Tomislava Nikolića i tu se razišao sa Vučićem. I onda smo, eto, on je mnogo iskusan čovjek u bezbednosti, u policiji, u vojsci i tako dalje. I onda smo dogovorili da sarađujemo, napravimo koaliciju. Međutim, nama je drago da su nam mnoge koalicije, kao što je u Valjevu, u Kraljevu, u Čačku, u Leskovcu, u Aranđelovcu i širom Srbije, prišle te lokalne koalicije, lokalni lideri. Tako da smo postali ovako jedna ozbiljna priča koja bije bitku. A šta su osnovni ciljevi Narodnog bloka na nivou države, ali pretpostavljam i na lokalu svakom, da vi zajedno sa onima sa kojima ste u koaliciji planirate i to šta ćete raditi na lokalu pojedinačno? Pa znate kako, mi želimo da napravimo jednu ozbiljnu državu. Mi još uvijek nemamo državu. Mi ne znamo gde su nam granice. Mi ne znamo status Kosova. To niko još nije rešio, svi pričaju, obećavaju. Međutim, to mora se reši na nivou države i da se pita i narod, šta to narod želi. Ovde je nezgodno što se pojedinci pojavljaju kao pregovarači. Evo sad Vučić, pre toga Tadić, pre toga Pera, Žika, Mika, nije bitno. I svi uzimaju pravo, evo, mene su pozvali u Brisel, ja sam obećao, ja ne dam, ja neću ovo, ja neću ono.
To mora se rešiti na jedan način kako građani Srbije žele. Ja sam razgovarao s mnogim političarima sveta, imam veliko iskustvo. Ja sam jedini političar u Srbiji koji se sreo u Beloj kući i sa Bushom i sa Albrightovom, sekretarom Amerike, to je drugi čovjek Amerike, 4 puta. Sreo se sa Putinom 4-5 puta. Sreo se s predsjednikom Kine, premijerom Kine, predsjednikom Italije, premijerom Italije, predsjednikom Mađarske, Češke, Slovačke, sa Merkelovom. Ja sam se sreo i sa Šrederom, sa predsjednikom Izraela, Šaronom kad je bio, sa Širakom, dok je bio predsjednik Francuske i tako dalje. Ja imam jedno izuzetno veliko iskustvo i mnoge političare sam sreo, ali je jedna priča vrlo interesantna. Ja sam odlazio u posete mnogim državama, u delegacijama i sa Đinđićem. Sećam se da sam bio, na primjer, kod Šredera, kod Viktora Klime, kad je bio kancelar Austrije, Šreder Nemačke, sa Đinđićem. Pa sam odlazio sa Koštunicom. S Koštunicom sam bio gost departmenta. Govorili smo u Senatu američkom, u Kongresu američkom. Koštunica i ja govorili smo, bili smo kod Putina zajedno. Sreo sam se sa Nikolićem, sa mnogim političarima, sa Vučićem. Sa Putinom sam bio i sa Tadićem, i sa Nikolićem, i Koštunicom, i Vučićem. Tako da imam jednu mnogo veliku... I šta vam govori sve to iskustvo? Da li može u ovom trenutku zaista se reši pitanje Kosova ili je to još uvek tema koja je neizvesna? Može, ali mi smo mnogo grešaka napravili u tom razrešenju problema. I jednostavno sami smo sebe doveli u jednu tešku situaciju što se Kosova tiče. Taj problem smo mogli da rešimo, imali smo rešenje na dohvat ruke, ali nekako naši političari su želeli da budu važni, da se oni to bože pitaju i tako dalje. I tako da mi nismo smeli da izađemo iz Saveta bezbednosti, tamo smo imali zaštitu Kine i Rusije. Ta rezolucija 1244 je izuzetno dobro bila urađena i trebali smo nje da se držimo. Mi smo sami dobrovoljno izašli iz Saveta bezbednosti gde smo imali zaštitu i nikad nam niko ne bi uzeo Kosovo. Niti bi mogao da nam uzme. Ali mi smo sami na vladi doneli da Eulex uđe i da reši i preuzme ulogu Saveta bezbednosti. Tad je pala Koštunična vlada. Tad je Koštunica vratio mandat narodu jer su Koštunicu i mene preglasali Tadićevi ljudi, Đilas, Tadić, Vuk Jeremić, naravno Đelić. Đelić je zamenio Koštunicu. Koštunica i ja smo napustili tad vladu. Oni su seli sami, Dinkić i ostali, i preglasali sa 8-7 i uveli Eulex u Srbiju. I tad je nastalo problem naše muke. Tad je prestala da važi rezolucija 1244. Tad smo izašli dobrovoljno iz Saveta bezbednosti i uveli Eulex na Kosovo. I tad su nastali naši problemi. Jer Eulex je otvoreno stao na stranu Šiptara i bio je protiv Srbije. I to se videlo na svakom koraku. Nismo smeli da izađemo iz Saveta bezbednosti, tu smo imeli jednu veliku zaštitu, ali eto, neko ko je to želeo da bude važan, da dođe na vlast, obećao je da će to da uradi i to se uradilo. Sećam kad smo bili pre toga kod Putina u Kremlju i on je rekao, to ne smete da uradite nikad. Ako to uradite, propali ste. I onda izgubit ćete Kosovo. I onda, naravno, svi su obećali pred Putinom, ja se sećam kad je on rekao Tadiću, predsjedniče Srbije, nemoj da ja budem veći Srbin od tebe, predsjedniče Srbije. To nemoj nikad uradiš. On rekao, ni slučajno. Vratili smo se u Srbiju, oni su izglasali to i krenulo je sve naopako. Naravno, onda dolazi Vučić, pregovara i on postavlja sebe kao, eto, ja sam bio, ja ne dam, ja sam razgovarao, ide kod Merkelove, Makrona, a to su veliki naši protivnici i oni žele da se završi na ovaj način Kosovo, da Šiptari postaju nezavisna država. I mi to vrdamo, hoćemo, nećemo, međutim, to je moralo se vratiti. Onda smo, naravno, imali niz sastanaka u svetu, dobili podršku i svi su nam savjetovali jedno. Da možemo to da rešimo na način demokratski. Evo kako su Englezi izašli iz Evropske unije, elegantno, demokratski. Mi smo mogli da raspišemo
referendum po tom pitanju i da kažemo, evo, mi smo vam obećali, mi ćemo to da rešimo. Narod je odlučio da ne da Kosovo da bude nezavisna država, ne može dobije članstvo u Ujedinjenim nacijama, vi ste ga okupirali, privremeno oteli i ostaje to do daljnjeg, ali mi želimo da se vratimo ponovo u Savet bezbednosti i da Savet bezbednosti odlučuje. Kao što i sad, opet mora doći na kraju Savet bezbednosti koji jedino odlučuje o granicama. Rusija nam daje podršku, ali oni nisu mogli nam zaštite. Ako smo mi na vladi doneli odluku da želimo da uđe EULEX i tako dalje. Tako da je jednostavno ovde jedna neodgovorna politika dovela Srbiju u ovu poziciju i mi smo sad tu gde smo. Nemci su nam obećali neke investicije, dolaze ovde, prave neke fabrike. A kakvi su vaši planovi što se tiče te ekonomije, baš evo sad kad ste pomenuli? Znate kako, ja mislim da što se ekonomije tiče, ništa nije urađeno. Pa evo, ja danas sam bio u Valjevu, evo malo razgovaram s ljudima. Verujte, ja sam radio, na primjer, ove dupe trake za Valjevo. Gde sam ih ostavio nekad, kad sam ja i počeo sa mojim saradnicima priču oko autoputa i ja sam isklopio ove ugovore do Obrenovca i sve to završio sa Kinezima i za vreme mog mandata ja i Tomislav Nikolić smo otvorili te radove. Ja sam radio ovo Ljig Preljina kompletno, malte ne završio, posle Zorana to finiširala, stavila ograde, presvukla taj habajući sloj i tako dalje. Ali gde sam ostavio sve, evo, veoma bitna stvar je bila most koji sam počeo da pravim kod Bratunca, ja kao ministar, jer to je najkraći put preko Valjeva i Pecke, Bratunca za Sarajevo. I mi smo to počeli da radimo intenzivno, treba je taj tunel da se uradi iz Pecke i Ljubovije i da to rešimo elegantno. Gde sam ostavio te radove, to i danas stoji. Sve ono što sam počeo tad, evo, mi smo radili to planu i oca Tomića je bio gradonačelnik. Ja sam stvarno od srca pomagao i radili smo i Divčibare i put prema Divčibarama i od Mionice i od Valjevske strane i elektrifikacija i doveli tu. Sve to radili ovako intenzivno i tako dalje. Sve to crkve. Evo, u Leliću bio je put, Odron je bio veliki klizišta. Ja sam privremeno napravio neki put da se posluži. Evo i danas stoji taj privremeni put. Trajno nije rešena lokacija puta. Rabrovica crkva kad se urušila, popravili ova sela, utegli koliko smo stigli. To i danas stoji tu. Ništa se pomerilo, nije. Ništa se radilo dalje, nije na tome. Evo, mi smo bili tad na dohvat ruke sa novom energanom da se radi gasifikacija i ja mislim da sam ostao još godinu dana da nije bilo izbora, sigurno bi to i uradili. Evo i do danas gasifikacija Valjeva nije urađena, nije završena, nije ništa sređeno. Velika su zagađenja, veliki problemi. Bilo je priča da ovde mora se pokrene Srbijanka, prerada voća, povrća, da je to vrlo važno za ovaj kraj, da klanična industrija se razvija. Ovo je stočarski kraj, ipak te Divčibare, taj deo. Ovde proizvodnja hrane i tako dalje, zdrave hrane. To sve stoji i danas. Ovde se političari mnogo svađaju. Evo, ja gledam i sad ovi Crnaca. Oni su na vlasti posvađeni u dva tabora. Imate braću Jokiće, Aleksu i njegovog brata i ovu drugu ekipu. Oni ginu već godinama. Rovovske borbe traju. Ovde je bitno da će Pera ili Mika biti gradonačelnik, a kako će biti gradu, narodu. To je periferno. A da li je, evo, Novi blok formirao neke ciljeve što se tiče lokala? Pošto ste pa evo, Narodni blok želi da na vlast dođu novi ljudi, evo, uspešni ljudi, najbolji ljudi, da narod izabere najbolje. Evo, mi smo sad i ponudili te ljude i mi smo ovde ušli sa grupom građana koja je vrlo aktuelna i značajna i oni imaju sposobnih ljudi, dobrih ljudi, gde nema da se ljudi svađaju i bave sami sobom, već da rade. Znači, treba da dođu ljudi iz struke. Evo, Krušik je jedna važna fabrika za ovaj kraj.
Ona je sad uništena ovim švercom oružja. Sad se raspravlja da li je otac Nebojše Stefanovića ili nije, ili jeste. Jedni tvrdi jeste, drugi da nije i tako dalje, a Krušik polako propada. Nije to samo sa Krušikom, to je sa celom vojnom industrijom. Evo, slično i Sloboda. U Čačku otpustila je 500 radnika pre neki dan, tako da vojna industrija dolazi u krizu zato što smo radili šverc oružja sa zemljama gde to nije dozvoljeno i sada su to mnogi u svetu otkrili. Naši ljudi su to prezentirali javnosti, to sve ambasade znaju, to svi znaju i to nije smelo se radi na taj način. Mi smo imali dobre ugovore, dobre odnose, ali to se sve poremetilo. Tako da jednostavno ovde nema snage da jedan novi tim počne. Ovde neki dečko sa UBA vodi, kreira celu srpsku politiku, neki Glišić. Ja ne znam ni ko je taj, nikad čuo za njega, nisam u mom životu. Tolike godine sam bio i gradonačelnik i ministar u 4-5 vlada i tako dalje. Nikad nisam čuo da je to toliko važan kum nečiji koji odlučuje o svemu. On kadruje, on postavlja ljude i tako dalje i dolaze na vlast poslušni koji će da slušaju, a ne oni koji znaju nešto da urade. Valjevo ima dobar kadar, ima ljude. Evo ja gledam, da li je normalno da Krušik dođe za direktora neko iz Surčina? Taj dečko, taj čovek je bio kod mene u Novoj Srbiji. On nije mogao da bude i predsednik mesne zajednice. On je bio bez posla. Mi mu tražili nešto da nađe. Kola idu, dovoze ga i odvoze ga. Zašto? Što je trebao dođe neko poslušan da to sve možda se mulja, muva, a da se nema niko iz Valjeva. Taj čovek ode sutra, evo, jedan direktor odlazi u drugu vojnu fabriku sada, ovaj odlazi tamo, ovaj se izgubi, ovaj nestane. A Valjevo ima toliko kadra svojih ljudi. Znate kako? Svoje ljude treba dovoditi na vlast u gradovima, u opštinama. Oni imaju odgovornost, oni to žive, tu su im porodice. Drugačije će se ponašati nego neko kad ga dovezete ovde i odvezete posle radnog vremena. Narodni blok se ovde u Valjevu oglašavao u poslednje vreme konferencijama za novinare i tu smo mogli da saznamo da Nova Srbija uglavnom insistira na razvoju poljoprivrede. A naravno, ovo je voćarski kraj, to ne možda sakrivimo. To Osečina, Valjevo, Čačak, Milanovac, Požega, gaji šljivu, gaji voće. Tu uspeva najbolje voće, imalo je preradu, veliki su prerazivači ovde. Ja se sećam, sam dolazio u Srbijanku stotine puta. To je ozbiljna fabrika, ozbiljan izvoznik bila u Srbiji. Sve što se proizvede, tu se preradi i proda. Mi smo, ja se sećam, PIK Takvo, PIK Čačak, Srbijanka, šta ja znam, Budimka, to su bili ogromni izvoznici. To su čitavi vozovi, kompozicije, odlazile pekmeza, džemova, sokova. Danas uđete u naše prodavnice, ovde u ove lance i vidite Lidl, to jedemo sve i svašta. Evo, Podravka je preplavila Srbiju sa smrznutim programom, sa kompotima, sa džemovima, pekmezima i tako dalje. To nije smjelo da se dozvoli. Mi smo sami sebe uništili, jer je neko s polja insistirao da uništimo svoje banke, da nemamo nacionalnu svoju banku. Pa evo prosta stvar, Vučić priča da je ovde sve med i mleko, ljudi beže iz Srbije. Mladi ljudi odlaze, masovno odlaze. Evo, ja samo želim da ilustrujem jednu stvar, veoma bitnu. Evo, svi pričaju da je bilo nekad loše, izađe Zorana, kaže, pre nas niko ništa nije radio. A pazite, kad saberete radove finansijski, i ona i Mrka i ja isto smo radili godišnje kilometara asfalta, kao i sada. Mi smo pod kontrolom Međunarodnog monetarnog fonda. I taj Međunarodni monetarni fond je određivao svake godine naš investicioni kapacitet. I svi smo bili tu negde isto. E, samo nije isto ako vi stavite ograde na autoput pa ga otvorite, a ja uradim, na primjer, 4 tunela, a pre vas uradim iskope, uradim nadvožnjake, uradim mostove, uradim sve, a vi dođete i samo to presvučete za mesec dana i kažete evo mi smo završili i tako dalje. Ali kad pogledate što se poljoprivrede tiče, evo 11. godine, svi kažu da je tad bilo crno, a na primjer nafta je bila 95 dinara 11. godine.
Evo, danas je nafta 165 dinara. A tad je bila 95 dinara. A tad kad je nafta bila 95 dinara, koja učestvuje u zrnastim proizvodima, u proizvodi sa 75%, tad je kukuruz bio 28 dinara i pšenica bila 28 dinara. Danas je kukuruz 16 dinara, a pšenica 15 dinara. A nafta duplo skuplja. Danas je malina 120 dinara, evo 19. godine bila je 120 dinara, a 11. godine bila 235 dinara. Zamislite koliko je seljak više zarađivao. Tad je meso u otkupu bilo 2 evra i 20 centi. A danas je meso, evo, 1,7 eura i ne može seljak da se pokrije. Tad su bile subvencije 11. godine. 14.000 dinara po hektaru. Danas su 4.000 dinara po hektaru. Mleko je bilo 36 dinara bez subvencija. Danas je mleko od 23 do 27 dinara. Znači, kako sada da se preživi? Pa se samo jedna stvar veoma bitna. U Valjevu, u Čačku, u Užicu, kvadrat stana je oko 700 evra. Kvadrat stana. A u Beogradu, koji je potpuno uzeo sam novac iz Srbije i raspolaže s njim, i vesice i življava, menja ploče, trgove, fontane sa muzikom, bez muzike i tako dalje, a ovde ljudi nemaju hleba da jedu, kvadrat stana na Beogradu na vodi je 8.500 evra. I svi su stanovi prodati. Znači, se sav kapital, sva mafija, sve stilo u Beogradu. Ovde, zamislite, 11-12 puta skuplji kvadrat stana u Beogradu nego u Valjevu, a isto košta izgradnja i u Valjevu i u Beogradu kad kupite materijal, razumete? Evo sada se moramo da privodimo emisiju kraju. Raspisuju se novi izbori, ovo je već počela predizborna kampanja. Predviđeno je 26. aprila da se održe izbori. Da li smatrate da će oni koji nisu uz vladajuću koaliciju uspeti da na pravi način kontrolišu tok izbora, tok predizborne kampanje? Pa, znate kako, političke partije pojedine su totalno neodgovorne. Ovo su redovni izbori. I mi smo ih jedva čekali da potučemo Vučića i mi bi ga potukli u mnogim gradovima i da smo svi jedinstveni, da smo našli jednog zajedničkog čoveka kao što smo nekad našli Koštunicu. Ja sam vodio promene 5. oktobra u Srbiji i znam kako se to radi. Mora naći se jednog jakog čoveka i da povede narod i da ostvari cilj, da se promeni jedna loša vlast. Ne može Brnabićka, ne može ova ekipa da uradi ništa, to je propast. Ali ovde ne mogu da se dogovore i ne možete zamisliti sada redovne izbore neko bojkotuje. Bojkot samo Vučiću pravi prolaz. Vučiću treba dvotrećinska većina. Da on dobije dvotrećinsku većinu, promeni ustav i da reši probleme koje od njega traže. Ali on samo može bojkotom da dobije dvotrećinsku većinu, jer ako se vi povučete i posmatrate. Međutim, te izbore on će da puni kutije kako hoće, jer je napravio svoju opoziciju koja izlazi i zato je narodni blok. General i ja smo se dogovorili i ova naša ekipa da idemo da se borimo. Ne predajemo se, borimo se za Srbiju i ne damo Vučiću da dobije dvotrećinsku većinu. Pozivamo građane da nas podrže u tome, da nam daju glasove, da bi imali više poslanika, da se suprotstavimo. Koja partija možda preživi? Šta ako Vučić ne da 4 godine izbore? Neće dati 4 godine izbore. I svi kažu naterat ćemo ga, pa što ga sad nismo naterali da da bolje uslove, da slobodi medije i tako dalje. Ne može, narod protestuje, izlazi jako puno ljudi, ali njega baš briga, njega to ne interesuje. Prema tome, bojkot nije rešenje. Evo gradovi poput Valjeva. Zamislite u Čačku mi da idemo zajedno. Mi bi potukli do nogu SNS u Šapcu, u Valjevu, u Kraljevu, u Nišu, u Kragujevcu. Svugde bi ih pobedili. I tu bi bio njihov kraj. Mislite da je zajednički opozicija? Pa naravno da smo zajedno. Međutim, kad idemo raštrkano, jedni bojkotu, jedni izlaze, jedni su Vučićeva opozicija, on ih je kupio, zavetnike, sve ove druge pokupovo sredio, Šapić mi izlazi. Koji bre Šapić? Kakve veze ima Šapić? Sve on priučeni dečko s nekom diplomicom, bio dobar sportista svaka čast, ali čovek koji ne zaslužuje da vodi... A da li je narod ipak malo izgubio poverenje
možda već tog, nakon 5. oktobra naknadnim dešavanjima baš u one koji sada bojkotuju izbore ili u svu opoziciju. Samo da vam objasnim, jedna je stvar veoma bitna. Jedni isti ljudi su propastili Srbiju. Evo sad, kod Vučića su u prvom planu Dinkićev, ceo tim, šef Vučićevog kabineta i Dinkićev šef kabineta. Dinkić iz prikrajka to sve vodi i gleda preko ekonomskog foruma i tako dalje. Tu je Trivanka, tu je Vesić, tu je Siniša Mali, tu je Beba Popović, tu je Cane Subotić, tu je ovaj Happy televizija, tu je Željko Mitrović, to je sve julovska ekipa i SPS-ovska ekipa i radikalska ekipa. Znači, oni koji su propastili i Đinđića i minirali Koštunicu i uništili Tadića, ceo Tadićev tim je unutra. Evo onaj Krstić, gledate ga na televiziji, Šaper, cela ta ekipa, svi su kod Vučića. Znači, taj ološ koji se formirao pre 20 godina, je upropastio Srbiju i on samo presvlači dres. Kogod dođe na vlast, oni su uvek u ekipi. Ja ne mogu da shvatim. Pa znate, pokojni Đinđić, ja se sećam odlično, je proterao Vesića, on je pobegao iz Srbije. On je poludeo bio. Kad je Vesića video šta radi, on rekao, neću ga vidim više ovde. Evo sad je Vesić glavni čovek. Fiktivno neki doktor je gradonačelnik, u stvari Vesić sve vodi. Dinkić drži sve financijske kodce. Ovo sa Emiratima, to je takvo muvanje, takvo pranje para sa koridora, sa autoputeva. Zato se forsiraju autoputevi, tako se peru pare. Beograd nam vodi, ne rade Emirati, radi beogradska mafija i tako dalje. To su sve poslovi, to sve treba videti. Pa zamislite, Ministarstvo poljoprivrede plaća proizvodnju droge koja je otkrivena u Jovanici, a takvih objekata je desetine. To nikad nije bilo ni moglo da bude. Cela ta ekipa koja je Srbija mora da se oslobodi, Srbija mora da napravi jedan otklon od tih ljudi i da se uradi lustracija, da se ti ljudi... Pa se, svi ti poslovi su rađeni bez tendera sa državom. Svi oni koji su radili poslove sa državom, bez tenderske dokumentacije i bez tendera javnog, moraju da odgovaraju i mora to da se poništi, da se naplati porez i sve to, da se preispita i tako da se te pare vrate u budžet. Ovde su ušla braća, ušli kumovi, ušli rođaci, ušli ovi, ušli oni. Zoranin muž izvodi radove, žena ministar. Ovo nikad nije bilo, niti će biti. Ovo je najgore. Ja sam se borio protiv Miloševića. On je bio mala beba za ove. On je bio, ja stvarno želim da mu se izvinim, ovo što ovi rade, Milošević je bio za njih Akademija nauka. I Milošević imao kadar, ovi nemaju kadar. Ovde su sve priučeni, skupljeni diplomama. Ovde imate gradonačelnike koji nemaju ni potpunu srednju školu. Da li verujete, evo kod mene u Čačku, direktor javnog preduzeća je završio tobože neki fakultet, kupio diplomu. Kupio diplomu, čovjek radio u konjičkom klubu, održavao konje. I nabavio, sad je veliki aktivist i tako. A zaboravio da nema diplomu srednje škole. I posle su mu našli da nema srednju školu, on se u Tutin kupio i srednju školu, ali mu starija diploma fakulteta od srednje škole. I on je i dalje direktor javnog preduzeća. To je bruka kakva nikad nije bila, niti će biti. I zato ovde treba dođu ljudi koji znaju. Mi smo oterali ljude koji su naučnici, koji su dobri inženjeri. Mi smo sve inženjere rasterali. Evo u vladi, već druga, treća vlada. Ja sam poslednji inženjer koji je bio u vladi. Ovdje nema ni jedan inženjer. Nikad puteve nisu pravili ekonomisti. Nikad poljoprivredu nije vodio pravnik. Vodili su inženjeri, agronomi, veterinari, građevinari i tako dalje. Inženjeri tehničkih struka. Ali da se tako danas ide sve naopako i zato je potrebno izaći na izbore, izboriti se i ponuditi dobre ljude, dobre kadrove, vrhunske ljude, najbolje ljude. Ovaj grad ima dobre ljude. Evo, ja gledam, moj opštinski odbor, gradski odbor u Čačku, jači je 100 puta nego celo rukovodstvo opštine. Da li vi verujete? U rukovodstvu opštine nema ni jedan gimnazijalac. Jedan član opštinskog bilo kog organa nije završio na primjer gimnaziju i redovnu fakultet. Svi su priučeni. Tu je konobar, gradonačelnik, limari, tapetar,
Piljar, to nikad nije bilo, to nije moglo da se dođe. Ja sam otišao prosto u Čačanski gimnaziju. Prva tri reda, nijedan gimnazijalac. Mene pitaju što si izašao napolje. Pa ako promašio sam u školu učenika u privredi, šup. Zamislite, gradonačelnik ponavljao u školi učenika u privredi. Pa zamislite, ko je ponavljao nekad, na primjer, u šupu? Ponavljali su u najgori. I sad vi dovedete jednog konobara da vam vodi grad. I još nešto, konobar je postao naučnik. I sad je napisao udžbenik za tehnički fakultet, nekomu naravno napisao, i sad je povukao taj udžbenik jer se novinari smejali. Smejali se novinari. Zamislite, čovjek završi i napiše udžbenik za tehnički fakultet, čovjek koji ne zna da ubode vola. I tako da, zato evo, smo ovdje... Evo, samo da završimo i da kažete jednu, ovako jednu evo, rečenicu, vašu završam. Neku poruku za kraj, da prosto isteklo nam je vreme. Pa evo, ja pozivam sve građane, izađite na izbore i glasajte najbolje. Ako glasate najbolje, krenut ćemo napred. Dobri ljudi, jaki ljudi, obrazovani ljudi, iskusni ljudi, ovu državu jedino mogu izvesti na pravi put. I pozivam mlade da ne beže iz ove države, da ostanu ovde i da se izbore, da vode svoju državu i da naprave institucije, da institucije budu glavne, da ovde pojedinac ne odlučuje ništa, nego institucija. Vidite u Americi, oni imaju institucije. Možda dođe predsednik koji hoće, ali institucije vode državu i ne daju da se mrdne ni levo ni desno. Znači, MUP radi svoj posao, ne sme droga, se diluje, ne sme ovo, ne sme ono i uvesti sve u red. Želim vam sve najbolje, izađite na izbore i glasati je najbolje ako mislimo nešto da učimo. Ako ovaj ostane, ovaj brlog, kakva bre Brnabićka? Pa ona nije završila nikakav fakultet. To su neki kursevi po Americi, to odete, upišete, imate tih kurseva svaki dan da završite. A zato je brat radi digitalizaciju i najveće poslove bez tendera i milioner je. I ona ovde dolazi, priča nam da je napravila dete, da je dobila sina, da je ovo. Pa to je bruka, bre, za Srbiju. Ja se stidim. Evo, ovo je verujući kraj, verujući narod. Ovde imate velike svetinje, kao što ja imam u Ovčarsko-Kalvarskim manastirima. Imate dvojice su svetaca iz ovog kraja i tako dalje. To je bruka za sve nas i sramota i mi toga treba što pre da se oslobodimo. A jedino možemo izborima. Ulica više nekad je moglo ulicom da se reši. Danas evo narod ne uspeva na ulici, ali možemo na izborima. Hvala vam na gostovanju u studiju televizije Valjevo Plus. Dakle, bio je to Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije i Novog bloka. I ovim, eto, završavamo večerašnju emisiju Razgovor Plus.